Zdravo svima i dobrodošli u završnu epizodu prve sezone serijala Ja preduzetnik. U ovoj epizodi nećemo imati gosta, već ćemo se malo osvrnuti na neke stvari koje smo uradili u prethodnom periodu, kao što rekoh, u ovoj prvoj sezoni. Da napravimo jednu eto malu retrospektivu svega što se izdešavalo u prethodnih od pa malo i više od godinu dana, obzirom da smo mi prvu epizodu sa Nebojšom Matićem snimili negdje u maju mjesecu, ali smo zvanično sa emitovanjem serijala krenuli 17. septembra. I to je sve onako bilo malo i neizvesno kako će sve ovo izgledati, kakav će uopšte prijem serijala biti kod vas, i za ovo vrijeme koje je proteklo mogu da kažem da smo mi generalno iz ekipe fenomenalan utisak imamo i neki feedback, odnosno neke povratne informacije koje smo dobili od vas. O tome govori da je prva epizoda sa Nebojšom prešla već nekih 9000 pregleda. Baš sam nedavno i bio sa Nebojšom. Nebojša mi je rekao da je on bio iznenađen i šokiran kad je video da je naš razgovor prešao 1000, a sad već na ovih 9000 ne treba uopšte ni da govorimo o tome. I to je recimo isto jedna od jako bitnih povratnih informacija koju sam ja i ekipa koja ovo radi, koju smo dobili od ljudi sa kojima smo pričali, koji su stvarno prezadovoljni kakva je reakcija njihove okoline bila na sve te neke razgovore koje smo vodili sa njima i uopšte kako je sve to izgledalo, onako taj neki koncept koji smo mi od početka pokušali da implementiramo i da ga se držimo do evo svih 29 razgovora koje smo imali. U prvom delu serijala jesenjem smo imali 13 razgovora, u ovom drugom sada smo imali 16. Mogu da kažem zaista da mislim da izbor gostiju koji smo imali onako nešto što zaista predstavlja Srbiju u jednom dobrom svetlu, preduzetničkom, gdje smo imali ljude koji su predstavljali Srbiju na kraju krajeva i u Monte Carlu na izboru za svjetske preduzetnike godine. Imali smo ljude koji su birani u 100 najboljih preduzetnika Evrope, odnosno damu jednu, Gagu Đermanović, od Darka Budeća i Bože Jankovića, koje su, kao što sam već spomenuo, bili i pobednici Ernst & Young preduzetnika godine ovdje u Srbiji, koji su nas predstavljali u Monte Carlu, do malo prespomenutog Nebojše Matića, Bojana Lekovića i zaista da sad ne nabrajam, mislim da je svih 20 imena koja smo imali u ovom serijalu na svoj način neki predstavlja zaista nešto najbolje što Srbija ima, i trudili smo se da i ta lepeza bude onako malo šarenolika, da to nisu samo zaista velike firme koje broje 100 ili 1000 ljudi, kao što je recimo firma Ljilje Karaklajić, eto, koja mislim zvanično ima 1006 zaposlenih ili tako nešto, nego da prikažemo i neke manje preduzetničke priče, ali koje zaslužuju da budu prikazane, jer na kraju krajeva nije svakome od nas ni cilj da ima možda firmu od 100 ili 1000 ljudi, neko želi da ima firmu koja ima 5 ili 10 ljudi, i to je sasvim ok, ali ako je ta preduzetnička priča nešto što se uklapa u taj koncept kako mi želimo da prikažemo preduzetnike kroz ovaj serijal, nama je to apsolutno u redu i trudit ćemo se da i u sljedećoj sezoni se držimo tog nekog principa, da imamo dakle i velike firme i male firme i srednje firme, ali da te jednostavno njihove priče budu nešto iz čega se mogu izvući neke onako bitne lekcije, kako za vas, tako i za mene generalno. To je nešto što sam isto htio da spomenem, da je ovaj serijal generalno imao veliki uticaj i na mene samog. Imao sam priliku da se družim sa zaista fenomenalnim ljudima i da upoznam po prvi put neke od njih i da dobijete priliku da direktno, kako to Englezi, odnosno Amerikanci imaju, to pick their brain, da čačkate malo po njihovom mozgu, da postavite neka pitanja koja vas zanimaju. Tako da sam ja zaista isto imao prilike da kroz ovaj serijal naučim jako puno stvari i da steknem nekih novih iskustava i prijateljstava koje su mi značajno onako proširile
i vidike i znanja i to je nešto neprocenjivo što sam ja dobio iz ovog serijala. Pored toga isto nešto za mene lično što je neprocenjivo i mislim i za ostatak ekipe su neki vaši komentari koje smo dobijali u toku ove prve sezone koji su zaista bili dodatna motivacija da sve ovo izguramo. Jer verujte da ni malo nije bilo lako, pretpostavljam da većina vas zna da ni meni ni ostatku ekipe ovo nije naš posao, mi imamo svoje biznise, bavimo se svojim biznisima, a ovo je eto neki projekat koji nas onako zaokuplja, mene lično i onako iz nekih emotivnih razloga i naravno kažem eto svima nama je taj neki cilj da pokušamo da pomognemo preduzetnicima u Srbiji da na osnovu tih nekih znanja i iskustava drugih ljudi ne naprave te neke greške koje je većina nas pravila na početku, da pokušamo da zaobiđemo te neke zastoje i prepreke na putu na osnovu tih znanja i iskustava. I generalno sve to nije bilo ni malo lako. Evo, mi smo napravili neku kalkulaciju za ovu prvu sezonu. Ja i Sale smo prešli 7000 km i to smo računali da na nekim našim putevima, kakvi su uslovi u proseku, da nam je to nekih 60 km na sat vožnje, da smo došli negdje od cifre od 117 sati koju smo nas dvojica samo proveli u autu da bismo došli do naših gostiju, što otprilike dođe negdje 15 radnih osmočasovnih dana. Zatim smo napravili isto računicu da nam je za svaki od 29 intervjua trebalo otprilike negdje 2 sata za pripremu malo razgovora i za sam razgovor, što je opet nekih 58 sati, što je dodatnih 7 otprilike dana radnih osmočasovnih. Sale, tu je za montažu otprilike svakog tog razgovora trebalo nekih također 2 sata, što opet donosi 7 radnih sati. I kad sve to saberete, vidite da je otprilike ceo jedan radni mjesec, odnosno 29 radnih dana, radni mjesec otprilike je ovdje kod nas nekih 24-5 dana, dakle smo mi utrošili samo za ove dve stavke. Ovdje nisam računao to što smo naravno morali da svratimo svaki put i da pojedemo nešto i što je to značajno uticalo i našu kilažu, pa smo morali malo da regulišemo neke stvari. Ali zaista jako veliki trud i rad koji se i ne vidi toliko, ja mislim, iza kamere i da možda ljudi ne shvataju koliko je sve ovo bilo zahtevno. Iskreno moram da kažem da je u jednom trenutku, ja mislim negdje u februaru, kad smo krenuli sa drugim delom serijala, moram da kažem, bila jako teška situacija. Ja sam imao nekih velikih izazova u svom poslovanju i to je onako poprilično dovelo u pitanje nastavak celokupnog rada serijala, jer sam morao da se posvetim totalno da bih sredio svoje neke stvari u poslu. I ono što me izguralo mene lično kroz taj neki period su baš bile te neke reakcije koje smo dobili od vas. Konstantno su te neke poruke stizale i sve to nekako me nateralo da prebrodimo, da nađem neka rješenja kako da sve ovo izguramo dalje. I danas kad se osvrnem na sve to, jako mi je drago što smo došli do ovog trenutka da privodimo kraju prvu sezonu serijala. Zaista se nadam da će ih biti još puno, obzirom da u Srbiji zaista nema problema da se pronađu ljudi koji će sa kojima ćemo razgovarati. Srbija ima toliko puno preduzetnika koji su napravili neke stvari ne samo na lokalnim nego na globalnom svjetskom nivou, gdje ljudi i dalje ne znaju da takve firme u Srbiji postoje. I ono što mi je isto drago, što smo dobili neke poruke od ljudi koji su nam rekli da sada na neki način potpuno drugačije gledaju na zanimanje preduzetnika uopšte, da imaju dosta više poštovanja i respekta, jer vi kad gledate to onako sa strane, to može da deluje i ovako ili onako, ali kad čujete koliko je zaista tu potrebno i rada i truda i odricanja da biste napravili neke rezultate, onda ljudima postane ipak malo
Jasnije je da ništa od svega toga nije došlo nezasluženo, da je potrebno jako dugo vremena i jako puno uloženog napora i jako puno odricanja, i to je neke stvari možete vidjeti da se u svih 29 razgovora koliko smo ih imali ponavljaju iznova i iznova. Svi imaju neki malo različiti put u zavisnosti od toga kakva su i osoba i kakve su njihove lične i karakteristike i neke njihove preferencije, ali generalno gledano neke stvari i svakog od ovih 29 intervjua kada ih pogledate možete vidjeti da su zajedničke, i to je upravo ono što je nama i cilj da pokažemo, da postoji na neki način, ajde da ga ne nazovemo recept za uspjeh, ali neke stvari koje su neophodne da vi uradite kako biste uspjeli da napravite uspješan posao. A pod uspješan, opet kažem, to apsolutno kako vi definišete uspjeh zavisi samo od vas, nije od koga drugog. Znači, nekom je uspjeh da ima firmu možda od jednog, dva, tri čovjeka, gdje on od toga može sasvim fino i pristojno da živi, ili od nekoga recimo ko je napravio firmu kao što smo malo prije spomenuli Ljilju, koja ima 1000 i nešto ljudi. Dakle, uspjeh to je već neka individualna stvar, ali neki postulati se ponavljaju i svake priče, i nadam se stvarno da ako niste, obratite pažnju i vidjet ćete da kroz svaki razgovor se neke stvari ponavljaju, i to je onako neki dobar znak i za vas na koje stvari posebno bi trebali da obratite pažnju. Teo bih stvarno da završimo ovu sezonu onako da i vama izrazim zahvalnost što ste bili uz nas ovih nekoliko mjeseci, uz svih ovih, koliko ovo će nam biti 31. emitovanje, da tako kažemo. Već polako kreću i godišnji odmori, iz tog razloga smo i rešili da napravimo ovdje pauzu i da završimo prvu sezonu. Već postaje teško, to je jedan od izazova isto koji imamo, jako je teško uklopiti vreme naše sa vremenom naših sagovornika koji su isto jako zauzeti. Razgovor recimo sa Ljiljom Karaklajić bukvalno sam dogovarao 6 i nešto mjeseci da bismo došli do termina da napravimo taj razgovor. Imam jednu damu, da ne otkrivam njeno ime, sa kojom bukvalno sam u oktobru mjesecu razgovarao, i dan danas nismo uskladili termine, dogovore, prepoznat će se ona pošto i gleda serijal i prati ga i voli dogovore u avgustu da odradimo snimanje. Znači, eto, nekih 10 mjeseci je potrebno da bismo došli do toga da taj termin samog razgovora odgovara i njoj, a da odgovara i nama, i kažem, to je jedan od izazova zašto sve ovo pored ogromnog rada i vremena i truda koji treba se uloži da se napravi jedna epizoda, je i to usklađivanje našeg vremena sa našim gostima, koji je onako isto popriličan izazov. Tako da smo iz tog razloga, eto kažem, rešili da, obzirom da je polovina juna, da već svi polako razmišljaju o godišnjim odmorima, da završimo ovaj dio sezone, da vam poželimo da odmarate, ali da na tom odmoru malo i radite i razmišljate o vašem poslu, da iskoristite možda i to ovo vreme sad koje imate, ukoliko neke razgovore niste stigli da odgledate, da ih pogledate. Zaista svaki od njih srdačno preporučujem, jer i svakog od njih nešto može da se nauči. Kažem, meni je zaista i svakog od tih nekih razgovora ostala neka stvar koja mi je bila upečatljiva za tog sagovornika konkretno. Žao mi je što ove sezone stvarno nismo imali vremena da odradimo panel, ni jedan. Prošle godine smo imali jedan panel u In centru kod naših prijatelja, ali ove godine imali smo želju da odradimo panel i u Novom Sadu i u Kragujevcu, međutim jednostavno moje lične obaveze nisu dozvolile da tako nešto uradimo. Međutim, evo, planirali smo već, to mogu da najavim, i panel u Novom Sadu u nastavku, odnosno kad počnemo jesenji deo serijala, i u Kragujevcu. To je definitivno ono što imamo. Imali smo razgovore i za Niš, imali smo razgovore i iz drugih gradova, znači to mi je jako drago što smo imali kontakte sa ljudima iz gradova širom Srbije koji su izrazili želju da napravimo panele
i u njihovim gradovima i definitivno trudit ćemo se da u jednom trenutku to uradimo. To mi je zaista želja i nadam se da ćemo u vremenu koje dolazi uspeti da izorganizujemo naše poslovne obaveze sa svim tim kako bismo mogli te panele da održimo. I to je to. Generalno, hteo bih još jednom u ime cele ekipe serijala da vam se zaista zahvalim za puno podrške koju smo dobili, da vam kažem da ćemo se truditi i dati sve od sebe da i u novoj sezoni koju opet planiramo, znači početak, odnosno polovina septembra kad svi ono završe odmore kao i prošle godine, krećemo u drugu sezonu serijala i nadam se da ćemo se svi ponovo družiti odmorniji, veseliji, spremniji i u još većem broju nego što smo to danas. Pozdrav u ime celokupne ekipe serijala Ja preduzetnik i vidimo se ponovo uskoro. Prijatno!